Dobro večer. Moje ime je Goran Mekić, nadimka Meka i ja ću vam u ime Tilde centra večeras pričati o nasleđivanju klasa i višestrukom nasleđivanju u programskom jeziku C++. Pa ono što ćemo danas raditi je prvo da pređemo ono od prošlog puta, jel sad ne znam koliko se vidi prva linija, ovo je prva linija, to su neki standardni kludovi koji nam trebaju i imamo, ajde sad da pokažem nešto cool. Evo ovako, mogu, opala, čekaj, ovo sam htio. Možemo u nekim editorima da ono što se kaže savijemo, folding se zove, savijemo funkcije, klase, ifove i tako. Ja mislim sve što je između vitičastih zagrada. Pomaže kada čitate tuđ kod ili čitate biblioteku sa kojom treba da radite ili nešto. Pomaže kada ima ovog foldinga. I sada vidimo da imamo neku klasu čovjek i recimo da se tek sada susrećemo s ovim, kažemo dobro, postoji neka klasa čovjek, ona nešto ima, sasvim u redu. Napad kučića. Recimo da imamo drugu klasu radnik, ona nasleđuje, šta već nasleđuje, u našem slučaju čovjeka, i ima nešto svoje. I znamo da imamo main. I zašto sad da napominjem ovo? Kada dolazite na projekat, ovo je nivo detalja koji vas najverovatnije zanima, da od prilike vidite di je šta. Tako da je ovo zgodno, jel, u tim situacijama. Može da se, naravno, što se kaže, otvori, jel, da mi ovde po funkciji zatvaramo, jel, da se vidi šta je unutra. Tako da preporučujem, ne znam koji je editor, ja sad koristim Vim, leo Vim da budem precizan, ali ako imate editor koji ima folding i na novom ste projektu, znači će vam, čisto da znate za ubuduće. Da ne bude da samo pričam kako Vim treba koristiti. Ali da, ima ovo i Emacs, imaju ga i neki drugi editori, tako da zgodno je da na ovaj način možete da uzumirate u projekat i kažete dobro, daj mi sad više detalja. I daj mi više detalja o JMBG-u, jeli, šta već. Ono što nas zanima je ajde, recimo da hoćemo sve da vidimo ovako. Ovdje u mainu smo mi koristili tog radnika preko pointera. Najčešće ćete se nekim zgodnim stvarima sa nasleđivanjem zapravo ovajdit ćete se ukoliko je to što radite pointer. Vremenom ću, nadam se, objasniti u čemu je štos, u čemu je kvaka, ali zato smo mi ovdje već odmah počeli na prvoj liniji sa pointerima. Nije da sam neki profesor za uvod, očigledno. Ali ono što imamo je čovjek koji ima public i protected deo. Public je, jel, sve što je pod ovim, protected je sve što je pod onim. Nije teško skontat. Ali ono što je specijalno, ajde, u stvari za sada da se pravimo da ove funkcije nema. Ovog takozvanog konstruktora.
Mi ovde možemo da imamo promenljive, znači pod public, i isto važe i za protected, jel šta možemo da imamo i u kom formatu. Možemo da imamo funkcije koje imaju, da li nešto vraćaju ili void, jel ovo vraća float, ako nešto vraća onda mora return pa šta god već, jel kao i ovde. Jel, ovo je možda jednostavnija varijanta. I ono što imamo je argumenti. Taj broj argumenta može biti nula ili više. I neki od argumenta mogu imati defaultne vrednosti, ali ja ovde ne vidim da mi koristimo defaultne vrednosti. Dobro. Ono što smo radili prošli put je pride na to šta znači ovo virtual. Ajde da kažem na veoma, da ne kažem, primitivan način. Taj virtual omogućava, da ovoga pokušavam da dođem. Sada mi virtual spavaj. Ok, znači treba mi ovo. Ok, evo, ova dva su u ekranu, to mi je trebalo. Vidimo da radnik koji je nasledio čovjeka ima, da oba imaju virtual void spavaj, ali da rade nešto drugo. Kod nas je trivialna razlika, ali mogu radikalno da se razlikuju. Razlog za to je fancy ime je virtualne tabele kod C++ klasa, barem kod C++ znam da postoji. I jel ovo što, mislim, to je kako je implementirano ispod vode, a ovo u što mi gledamo je override funkcije takozvani, gde mi u radniku prepišemo šta ova spavaj radi, ali samo ako ovaj čovjek to dozvoljava, a dozvoljava tako što kaže virtual za svoju funkciju. Tako da pojednostavljeno možete da kažete da virtualna funkcija dozvoljava da radnik overrideuje tu istu funkciju, i mi sada ovdje kada pozivamo jali radnika, jali čovjeka, kada je u pitanju ovaj spavaj, dobijemo različite outpute. I naravno, jel te, ove funkcije i promenljive. Sada to ne bi bilo nešto suviše virtualno. To ovako izgleda. Evo, spavaj za radnika ne mogu radim, spavaj odlično, to najviše volim. Jel? To je ono što sam i očekivao, jer imamo dva čoveka, da kažem, jedan je radnik, pa je specifična klasa čoveka je klasa radnik. To treba ovako gledati, jel to nasleđivanje. I znamo da ovdje nju pravi novog, jel bukvalno možete po srpski, daj mi novog radnika, daj mi novog radnika, i jel ovdje je običan čovjek. I jel radnik ne može da radnik ne može da spava. Šta onda kažemo, ne mogu radim dva puta, da, u stvari ovog nisam ni vidio, zato što ovaj radnik, mislim i ovaj radnik, će pozvati i konstruktora čoveka. Konstruktor je specijalna funkcija, specijalna je toliko što će se pozvati samo pri ovom new, i više se neće nikad pozivati. I može, ajde prvo,
čovjek ima jednostavniju varijantu konstruktora. Može i ne mora da ima argumente. Ukoliko jel, ima argumente, mogu da se ovako koriste i možemo sad mi u konstruktoru šta već da pozovemo od funkcija što nam treba da inicijalizujemo možda ovog našeg čoveka. A ukoliko je ova funkcija, bože, ukoliko je klasa koja je nasledila čoveka, ovaj, njen konstruktor može u ovom dvotačka čovek da pozove specifično jedan konstruktor. Sad ćemo, vidjet ćemo danas možda, ako stignem, čemu služi to to sa konstruktorima, pošto jedna od stvari je može da postoji više konstruktora i možemo na osnovu različitih konstruktora da drugačije inicijalizujemo tog našeg radnika ili čoveka ili zavisi o čemu se radi. Ove, i to je trebalo da bude to je trebalo da bude poenta prošlo nedeljnog predavanja, jel da, ili ono, kako kažu, highlight, jel vrhunac, da, vrhunac, da ova tri spavaju ovdje će proizvesti ova tri ne mogu odlično iz kojih razloga će to učiniti, a razlozi su i konstruktori i ovi virtuali. Jel, to je ono čime smo se bavili prošle nedelje. Ove nedelje mislim da se ovako piše. Kad god nešto istražujem, ja napišem includio stream i ovo return 0. Pa, jel, pretpostavljam da da je sve ovo na nekom nivou istraživanja, pa zato pričam o tome kako ja istražujem neki, kako bi rekao, neki trikovi koje ja koristim kada s nečim novim se susretnem. I sada ja se izvinjavam. Dakle, sada ono što želimo je da imamo nasleđivanje. Međutim, ne želimo takav da, ne pišu knjige. Međutim, želimo takvo nasleđivanje da može da se iskoristi višestruko i sad ćemo mi da iskoristimo, ja kad sam učio C++ negde sam pročitao da možete imati životinju konj i životinju ptica, a onda od njih dve da napravite Pegaza. Pa je meni to, eto, ostalo kao primer, jel, leteći konj, pa možemo da imamo dve klase, jedna da je ajmo ovako, ajmo da budemo Englezi malo. Ovo je minimum što jedna klasa mora imat. Međutim, nama će trebati nešto. Neka je, ja mislim, speak da je bila i u tom primjeru ovako virtual void.
I sad imamo klasu ptica. Speak. Da, u stvari ne želimo ovako, želimo odmah da implementiram, pardon. Sad, kako kaže... Evo, neka ovako kaže konji. Ok. Ok. Imamo naše dve klase i ajmo mi ono naše. Ove, kažemo ovako, napravimo novo konje i horse, pošto je pointer, jel, čim je new horse, odmah pointer u pitanju, ja onda mu kažem, evo, čak mi nudi speak, prepoznao je da mogu to da koristim. Ajmo da probamo samo za konja. Mislim, ja sad osučio. Aha. Jel te? I sad nam govori konj, ako to slično uradimo. Ok. Ok. E sad, ovdje ništa novo. Jel da? Poprilično je jednostavno šta se događa. Imamo jednog konja, jednu pticu i svaki je svoj ispričao. Međutim, mi možemo da kažemo ovako, public horse. Jo, kako je. Bird. Jel beš ovako? Jeste. Ne, ajmo ovako. Samo ćemo ovako da nasledimo i evo ja priznajem, nikad nisam ovo istražio, pa ajmo da istražimo zajedno. Šta će sad jedan Pegas da izjavi? Znači, buni se. Divno. Odlično. Nadao sam se da će ovo da nam kaže, ali evo, ovako to u slangu izgleda. Ajde da vidimo. G++9, mislim da ima. Jel te? Ovako izgleda sa GNU implementacijom kompajlera. U svakom slučaju, on sad ne zna, oklenčeš. Ne zna koji od ovih virtualnih da pozove. I sada mi možemo da uradimo ovako.
prvo, klasa ne mora da ima konstruktor. Ajmo za sad da ovde izostavimo konstruktor, pa ćemo malo da se vratimo na to šta onda kad ima i kad hoćemo nešto specifično i tako dalje, ali za sada nemamo konstruktor. Za sada samo imamo ovaj Virtual Void Speak, pardon, koji kaže std cout. Evo, najgluplje će magical njih. Nisam kreativan, jel te? Pegusus. A, ne znam da ne spelujem, dobro. Dobro. Sad bi trebalo da prođe i da kaže, jel? E, ali sad, mnogo jaka stvar, mislim, čemu ovo naslađivanje kad ja moram da implementiram funkciju, mislim, onda je ovo malo bez veze, jel tako? Šta ako ja hoću da kombinujem nekako ovaj speak iz konja i ptice, onda to ovako izgleda. Da sad ću ostaviti ovaj magical njihihi, pardon. Ovako. Onda ima ova jedna specijalna notacija. Da sad, ajmo da vidimo da radi. Ok. Šta to uradi? Zapravo, ajmo ovako. Nas ovaj deo ne zanima. Ajmo malo da manje podataka dobijemo. Znači, vidimo njih i ima magical. Jel to dolazi odavde? Isto tako možemo pozvati ovo. I kaže ovako. Šta ovdje želim da ilustrujem? Vi inače ne možete pozvati ovaj horse speak. Ne na ovaj način. Zato što nije statički metod. Evo, probat ćemo ovdje i da vidimo šta će compiler. Non static, bla bla bla. Da je ovaj speak static, mogao bi bilo gdje da se pozove ovako, ali ne može. U ovoj formi, kada se poziva, onda znači da je vezan za objekat za koji se poziva. Jel, u ovom slučaju za klasu, jel, ali kao što smo rekli, klasa je modla koja pravi objekat, pa mi u stvari pravimo modlu koja će nam napraviti keksić. Ja sam očigledno danas sam opsednut slatkim, tako da keksići u memoriji. Sad šalu na stranu. Mislim da je to adekvatan način da se shvati, da imate sliku kako radi jedna klasa u C++-u, zato što ako pogledate, na kraju krajeva se sve to svede na nekakve instrukcije i memorijske lokacije i nema koncepta klase. A opet, evo, ima ga, evo ga tu, jel? Mi ga pišemo. Dakle, da ćemo vremenom doći do toga i dolaziti lagano, kako to sad ovakvi koncepti nama još i ne daj Bože čitljivi, kao što su klase u C++-u, postaju uopšte onaj elf, što bi rekli, postaju ovaj 0.3 primer, jel te? Elem, to jeste ono što mi radimo, jel? Prevodimo ovo što smo mi ovako napisali u ono što je onako
pokretljivo, jel? E sad, dakle, možemo ove spikove da kombinujemo šta više može, jel, bilo kojim redosledom. Nije kao kod konstruktora, jel, rekao sam, konstruktor je magičan, on je magičan, znači magičan konstruktor magičnog Pegaza. I nije slučajno Pegaz, jel, izabran, jeste ovde malo magije, treba vremena da se to malo slegne, zato toliko ponavljam ovo naslađivanje među klasama, malko je apstraktni koncept za prihvatiti. U svakom slučaju, mi vidimo da mi ovde nigde nemamo konstruktor. Ajde sad da vidimo samo za trenutak šta se tu u stvari desilo, pošto mi nemamo taj konstruktor. Zapravo će svaka klasa dobiti konstruktor kao i ovaj, na primjer. Pegasus. Će dobiti ovakav jedan konstruktor. Jel te? E, ali fora je, ako mi napišemo bilo kakav konstruktor, onda se ovaj takozvani defaultni neće nakačiti na našu klasu i neće postojati uopšte. Ja se izvinjam. Ali nam ne treba, ovo je malo besmislen konstruktor. Jel te? Ono što nama će trebati je za milimetar manje besmislen konstruktor. Neću reći, ajmo ovako, na primer, i da mi sad vidimo ko koga poziva, pošto verujem da je to od značaja za razumevanje kako se uopšte jedan objekat koji ima šta se ovde događa se mater kompjuter, da budem iskren, ali još uvijek očekujem da editor radi. Helem, sad su ovo, jel, za milimetar manje besmisleni konstruktori, zato što će nam nešto reći o tome kako sad ovo funkcioniš. I vidimo, prvo se pozvao Horse, pa Bird, pa Pegasus. Od jel ovih konstruktora. Ja se izvinjavam. Vidimo da zapravo mi ovim konstruktorom i ovim ovde new izazivamo, ajmo čak i da zakomentarišemo ovo, da vidimo samo kad se pozove konstruktor šta će da se dogodi. Kako sad ovo da zovem? 3 u 1. 3 konstruktora pozvana, a mi pozvali jedan. To jeste fora kod ovog višestrukog nasleđivanja, gde je pravljenjem Pegaza prvo će se napraviti, jel, konj, pa će se napraviti ptica. I to, ako mi ne navedemo, onda će se napraviti takozvanim defaultnim konstruktorom. To je nema nikakve argumente. E sad, ima
ima jedan jedna, ajde recimo, poteškoća. Ako mi ovdje, na primjer, imamo archetype, ja se izvinjam, znači treba mi string. Dobro, pardon, ovako. Ovaj. I sad vidimo čim se ja napisao da ima ovaj konstruktor, ovaj Pegas je počeo da vrišti, zato što sad više nemam defaultni konstruktor, jer sam napisao neke konstruktore, a to nije defaultni, ili bar ne, nema izgled kao defaultni pa ne može da ga koristi. A samim tim što sam napisao neki konstruktor, to znači da taj defaultni nemam i ovaj Pegas sad urla, ne znam kako, šta će, kako će. A ovo je legalna situacija, da kažem. Čak sad mi ovdje ne koristimo ovaj tip ptice, ali ajde za sada pretpostavimo. Samo nam treba kao argument konstruktoru za sada, tipa je string, zove se archetype, i već se Pegas zbunio. I fora je u tome što on sada očekuje od nas da mu kažemo kako će ovo da funkcioniše. Pardon. Tip, otkud znam? Rabat. Ok. Znači, na ovaj način, to bi zapravo trebalo ovako da se zapiše. Ajde ovako da zapišem za početak. Evo ovako. Kako čitati ovo? Pegasov konstruktor, pa dva tačka, u svom, ovo se zove vektor inicijalizacije, ja mislim, ili lista inicijalizacije. Uglavnom, iza dvotačke sledi kako da se inicijalizuje. I to za konstruktor znači realno pozovi druge konstruktore i eventualno postavi neke promenljive. To ćemo ostaviti za neki drugi put. Za sad nas interesuje ovo sa konstruktorima, samo da pređemo. To znači, ovo je fora. Jedan konstruktor, zarez drugi konstruktor, ako ima čak i treći, onda zarez nešto treći sa svojim argumentima, ali ovo je ova sintaksa. Konstruktor klase koja nasleđuje dve klase i onda dvotačka pa niz konstruktora koji su njeni roditelji, kako bismo rekli. I sad nam se obune, ne bune, samo mi navalja elektor. Dobro. Ali hoću da kažem, ako ovaj vektor inicijalizacije krene da raste, onda zgodnije pisati ovako jedno ispod drugo, pa ukoliko ima više linija, a bit će kasnije, onda to ovako izgleda. Pa se to, jel, tako čita. Nije ovo nešto specijalno, zarez ili ovo, ali gleda se na specijalan način. Kad kažem, nisu ova dva specijalna, znači nisu neki operator ili nešto, neke funkcije, nego mi na taj način kompajleru kažemo samo kako mi hoćemo da se naš Pegas inicijalizuje. I to je od dvotačke do otvorene ove vitičaste je inicijalizacija. I sada jel te ne buni se zato što je vrabac, jel?
ajde da napišemo evo i taj tip, ovaj, zato što tip možemo da koristimo iz, a ja to nisam ni stavio nigde, ja se izvinjam, ok, ono ovako, ono što sam želeo da kažem je da ovi konstruktori nam utiču na to kako ćemo gde mi je sada ovaj nastalo, a ovo je nastalo vamo, o Bože, ponekad nisam siguran da znam što radim. Tako. Sa ovim višestrukim naslađivanjem hteo sam da, ilustrujem takođe da, rad sa konstruktorima, šta znači kada imamo konstruktor napisan uopšte, šta znači njegovi tipovi za nas i kako ih uopšte koristimo kada, imamo naslađivanje, jel ovo neće nam se proslediti kao argument, jel te? Ja, sad, mi znamo od prošle nedelje da imamo da imamo ovde protected i recimo znamo, hoćemo da imamo tip ove ptice. I sad mi možemo da kažemo ovako archetype. Mi možemo realno da, kažemo i ovako. Jel te? I kada priča da, ova ptica kaže ajde ovako type, da je kaže kog je tip. Šta smo mi to tačno pravili? I kako sad to izgleda? Ovde negde bismo mi trebali da imamo vrapca. Vrabac. Zašto? Zato što smo ga mi pozvali ovde u konstruktoru Pegasa, smo ga pozvali s ovim argumentom. To je postao ovaj archetype. Mi smo dodelili taj naš archetype vamo i rekli koji je to uopšte, koja je vrednost tog tipa sad. E sad, to je sve divno i sjajno, međutim, ono što je magija je što sad ovaj donja crta type postoji u klasi koja nasleđuje pticu, pa možemo i ovde da kažemo jel sad možemo da kažemo vrabac ovde, možemo da kažemo vrabac onde. Moram ispričati jednu anegdotu, ja sam ovako isto učio C++, jer morate da vidite redosled kad se šta događa, zašto se tada događa, mora da se razume, i nisu jednostavni koncepti. I moja majka kada me je pitala šta radim, ona neki bio primjer isto sa naslađivanjem, pa je ili mačka ili kjer, pa ili kaže av av, ili kaže mau mau na speak, kad se pozove speak i kad je videla av av, o Bože. Tako da znam kako izgleda ovo sada, jel imamo četiri neke linije i mnogo je apstraktno čemu sada ovo treba uopšte da služi, tako da obećavam biće primjera za ovo pomalo suvo ovako sada, mislim malo je suvonjevo nije baš stavljeno u neki pravi kontekst, pošto sigurno vam Pegas neće trebati osim ako ne pravite igricu. Jel? Ali evo, možemo da se pravimo. Pravimo igricu, da. Vidiš, snaša se u momentu. Ali da, trudit ću se da nađem neke lepše primere kako ovo nasleđivanje u stvari vam pomaže i u organizaciji vašeg projekta.
nije samo nasleđivanje zarad nasleđivanja. Elem, jel, mi sad znamo da na ovog jednog Pegaza pozovu se tri konstruktora i to je kao što smo očekivali ova tri, jel, pošto dva su ova koja nasleđuje i jedan njegov sam. E, i sada, da, jel, možemo da koristimo sve što nam dozvoljavaju ove nadređene klase se zovu. Jel, nadređene dozvoljavaju tako što nešto nije private. Recimo, protected je to se gleda ovako. Svako tipa ptica može da pristupi ovom svom type i onda ono iz neke svoje funkcije, recimo iz ovog speaka bi mogao svoj taj tip, kao što ovaj iz konstruktora tip pristupa tipu i koriste ga u relativno primitivne svrhe, do duše u ovom primjeru. Ali je ideja da vi ako imate nešto što je protected, možete da koristite samo u svojim funkcijama i klase koje vas nasleđuju, koje nasleđuju ovu klasu gde je to protected, one mogu isto tako da koriste taj donje crta type. Međutim, ako nećemo da iko koristi, ovo je samo za ovu klasu i ni za koga više. Sad za pticu nisam siguran kako da smislim. Šta bi za pticu bilo privatno? Naprimer, ono što pega sigurno nema su kanđe, pa ajde neka je neka je ovako int class. Pardon. Ovo sve što je protected i private stavljam sa donjom crtom. Evo mi je vizuelno da to ne bi trebalo da koristim osim ako nisam u toj klasi. Jel? Daje mi mogućnost da napišem funkciju koja se zove close, pa da vraća ili da prima broj. E sad, recimo, idealna prilika. Pardon. Idealna prilika da ja kažem koliko, ajde, 3 puta 2, 6 komada nek ima, eto, kao ptica na svakom nozi, da ima po 3 one kanđice, ima 4, ok, onda 8. I ono što možemo da uradimo je kažemo jel tako? I kompajler će ovo što kažu da proguta. Međutim, ovo neće. Gdje je naš Pegas? Sada ajde da probamo kanđe. Čak mi je se evo i editor buni da je privatni, ali vidimo kako to izbaci. Compiler kaže, jel, private member of bird. Ono što želim da kažem je, postoje situacije u kojima želite, na primjer kao što su kanđe, znate da Pegas neće imati kanđe, i onda ovde ovo proglasite privatnim. I to realno znači, čak i ako me naslediš, nemaš pristup ovome, žao mi je. Međutim, imaš pristup public metodima
I ako bi Pegas trebao da koristi ajmo čak ovako const int arc close, ti kaži ovako. Ovako, recimo. Ali ako ja treba ovdje da koristim taj te kanđe, evo, kažemo, mi imamo, ajde, postavim na nula, pošto ono nema kanđe, jel te? Ovo je korisno, ovo je ono što će nama da se, da kažem, desi. Međutim, kako da kažem, argumenti su bitni. Ajde ovako. Ne, ajde ovako ćemo. Jednako. Pa napišemo arc close. Ne, pardon. Ovako. Hoću da vidim koliko će biti ovaj. Pošto ovo ne valja sad ovako kako mi radimo, hoću da vam pokažem šta ne valja i hoću da vam pokažem kako se to popravlja. Mi sad ovdje želimo da Pegas ima nula kanji. Međutim, on ima 8 u jednom momentu. I to sad nas nervira. U duši nam ne da mira, jel, kako ćemo mi sad spavat. Ali šalo na stranu. Šta sam ja sad ovdje uradio? Ptica ima argument broj kanji 8 po defaultu ako ne damo drugačije. I ako mi damo drugačije, onda bi ono u stvari da je ono što mi želimo. Da u svakom momentu od Pegasa konstruktor je zapravo radio sa nula brojem kanji. To je ovo što mi sad ovdje vidimo. Ne znam, da, možda se ne razlikuje. Ovo je nula, prošli put je bilo 8. Da li ova tačka na nula izgleda kao osmica, sad izvinjavam se. Ali da, mi smo ovdje rekli, pa možda ono bolje da stavim 4, ajde, to onako, evo, 1. Da, to se baš vidi. Jel, razlika između, jel, 1 i 8 ovdje. Tako da u svakom trenutku je broj kanji ili ti onaj nekakav property od objekta koji mi pravimo bio onakav kakav ga očekujemo. Nije u jednom momentu uzeo defaultnu vrednost, pa smo ga mi onda kasnije postavili na nešto. E sad, ni to baš nije sasvim tačno. Zapravo rekao sam da imamo onaj vektor inicijalizacije. Pa bilo bi lepo da mi možemo da inicijalizujemo, recimo da uradimo ovako. Opa, čekaj. Ovako. Ovako. Uskoro ću objasniti šta se ovdje dešava na vašim malim ekranima. Što se sad izgubio boju? Evo ga. Možemo da napišemo nešto ovako. Jel te? Šta se dešavalo ispod vode pre nego što smo mi napisali ovo ovako? U vektoru inicijalizacije nismo imali ništa.
I onda je ovaj donja crta type i donja crta close postao, alocirala se memorija za njega i upisalo se nešto, najverovatnije nule. Mislim da se upišu nule. Ove, uglavnom, upisalo se neka defaultna vrednost. A onda smo ga mi ovdje u funkciji koristili, tačnije setovali na neku vrednost. I onda je ovo način da mu kažete, ajde ti odma postani ovo što je iz argumenta. Da ne kažem, pri ovom, pri alociranju memorije, pri konstruktoru za ovaj type, iskoristi ovaj archetype da odma setuješ vrednost. To je, malo je brže. Ove, nego ga koristiti onako, zato što onako uradi to isto sa stringom koji je veličine nula, pa onda to uradi sa archetype, jel? Radi dva puta. Ove, ono što želim da kažem je da ovaj vektor inicijalizacije može da se koristi za promenljive, da se odma inicijalizuju na vrednosti pri alokaciji, tačnije odma nakon alokacije, i mogu da se koriste za pozivanje ovih konstruktora. Ja i sad, evo, ako da kažemo int magic magic level, ajde evo ovako da kažemo, na primjer, i neka je int const int arc level. Ono što želim da ilustrujem ovdje je da može da mogu i konstruktor i ove i promenljive da se inicijalizuju u ovom jednom vektoru inicijalizacije. Ovo je ono kako se radi sa, da, naravno, sad nam ovo najbolje zato što mi ovdje tražimo argument koji je magic level. I evo, neka bude 3 otkusta. Da se još uvijek bude? Unused variable Pegasus. A, to mi je ok. Ajmo da vidimo na kraju i taj speak šta radi, pošto trebalo bi da pozove ova dva, jel? Ako... Evo, sad imamo sve na ekranu, kako rade konstruktori i kako rade virtualne funkcije pri višestrukom naslađivanju u C++-u. Ovo zvuče odvratno za izgovoriti, ali da, to je ono što se dešava u ovih koliko ni 80 linija koda. Ovdje ilustrujemo 3 klase, 2 su ono što se zove base klase, jedna je ona koja nasleđuje te base klase i imamo neizbežni main. Jel, kada uzumiramo u projekat, to izgleda ovako. Imamo virtualni speak, horse, bird, jel, ove kanđe koje su privatne i ne mogu da se koriste u nasljeđenoj klasi, i onda sva ova magija, iako je ovo 2 linije i dve linije i završi i završi funkciju sa ovim return, to još uvijek ispod vode nosi određeni broj instrukcija, poziva funkcija, konstruktora, jel, setovanja promenljivih, kao što vidimo kroz ove
vektor inicijalizacije i tu se dešavaju stvari, iako ih mi nismo napisali, one se događaju, a ako ih napišemo, one se događaju tačno onako kako smo ih mi napisali. To bi bio sažetak otprilike virtualnog nasleđivanja i kako ono radi u C++. Pa do sljedećeg viđenja, doviđenja.